Jel mogu da ti nešto priznam? Molim te. Da li znaš da ja nekada, kada spremim večeru, spremim sve, stavim Sofiju u krevet i vidim da je Nikola onako umoran, ja znam da on voli da ga ja češkam. Ja njega češkam, da se on brže uspava. Ti si magistrirala brak u svakom smislu. Da bih mogla da gledam svoju seriju bez priče i bez priče. Da. Bez da ja razmišljam o tome. Znači, da mogu da scrollujem Instagram i gledam seriju isto vreme, ako hoću. Na primjer. Bukvalno to uradim i onda ili napravim sebi čaj, ili sipam čašu crvenog vina, flašu, ali kao bilo šta što mene opušta u datom momentu, čak volim da napravim sebi mali snekić. Da. I zato i sad imam 70 kila, ali... Gde imaš ti 70 kila? Imam tu Ne vidio se. Pa dobro, to je sad različita kompozicija. Da. Ali ja taj moment toliko volim.